Vjeruj mi. A da li ima, na primjer, tu da si već sad napravio neku svoju kategorizaciju, da znaš, na primjer, ne znam, borci iz Rusije su, ne znam, najjači, da. Ne znam, i tako dalje. Zna se sve, opet ti kažem, internet. Andrej Koraškov. Kucaš, ti imaš sve o njemu, on njega ima i na Wikipediji, razumiješ? Znači, ja sam znao sve. Ranije to nije bilo tako, ranije ti samo stigne ime, dogovorite kilažu i bijete se. Danas sve ti možda provjeriš, sve što te zanima. I koji su najjači borci iz kog kraja sveta? U Rusiji. U Rusiji. Znači, evo ti pa pogledaj našu scenu. Ko odavde ide se bije po Rusiji? Malo ko? Malo ko? Ja sam bio u Rusiju, tu Hugo me pobjedio, pa sam opet bio u Rusiju i ja mislim da sam ja jedini sa prostora Srbije i Crne Gore koji je pobjedio u Rusiju meč. Rusa. Znači, tamo da ideš da gradiš karijeru, to ti je smrtna kazna. Pogotovo Čečeni. Znači, oni su po meni najopasniji borci. Oni najbolji tu školu i rvanja i svega, oni su za mene najjači. Tako da, to pitanje riješim odavno. A možda ne smije da ih pobede, eto kažu, Rusija čuva Srbiju. Ne. Kao pravoslavnu braću, nećemo mi ni da bijemo. Svi ovi što su išli po Rusiji da se biju, nisu imali nikakve šanse. Tako da. Da. Ne, stvarno su top level, top level. Gledali smo one emisije Kriminal u Rusiji i tako dalje, tamo se videlo kako imaju policiju i kako ta policija ide u akcije. Da li na primjer, neko iz policije, da li znaš neko iz policije ko trenira ovaj tvoj sport? Kako ne, znam dosta ljudi iz policije. Jer mene dosta policija prati te borbe, pogotovo mlađi ljudi. I ja sam u odličnim odnosima sa svima. Recimo, imam situacije, otac mi se sad priča, vraćao se preko Žabljaka, izostavi ga policija, prekoračio brzinu i treba da plati kaznu ili šta već, i on daje dokumente, Bakočević, šta ti je Vaso? Kaže, ja sam otac, slobodan si. Razumiješ? Tako, to su neke odlične, super stvari. Ja policiju poštujem, jako poštujem i mislim da uopšte nije onako što se priča. Či ti ako si normalan, znaš, kažu, zaustavite interventa pa te maltretira. Evo, zaustavljaju mene interventa pa me ne maltretira nikad, jer sam normalan. Tako da...